Dobro, evo smo mi ovako u jednoj radnoj atmosferi ovdje, namještaju se ovdje neki tonski uređaj, bubice, a za vrijeme snimanja kuma, dakle, bilo bi svega i svačega ovdje, kada kažu ono, you are wired, to ne bi bilo zgodno, a ovdje je zgodno zato što ne biste nas čuli da nismo wired, ili ozvučeni, jel tako? Tako je. Gospođa Nataša Kunijević, Mujović, da ne... Tako, bravo. Pa žena često putuje u Španiju, tamo bez tri imena nećete, ne može ući. Kako zoveš? Kažeš Neša Pavlović. Molim, gde ti je ono još Jose de Lucia di Belgrado di Sancho Pansa di... A znaš šta je, oni imaju Jel ima to? ime i prezime po majici i prezime po ocu, to su ta tri prezimena. Kod nas dodamo ovo, udato, razvedeno i to. Da čujem sad savjet. E, A naše dame gledaju ovo, pa mislim, ovaj ten, A pa to ti je genetik. Boja, genetika. Ma ne bih časna rekao. Reč, ma ne bih rekao. Časna ma reč, ne bih ma časna reč. Sad, šta sad, ja sam negativan što bih rekao, što sam rekao ne bih rekao. Pričat ćemo o hipnoterapiji, dragi prijatelji. Dakle, vi koji to prvi put sada čujete ili ste čuli, ali načuli onako, niste baš ni čuli kako treba, evo sada prilike da ponovo čujemo, ja ponovo, neki prvi put, a vi koji ste nešto čuli prošli put, sad je dobar trenutak da nešto malo utvrdimo gradivo, je li tako? Tako je, bravo. Da krenemo s početka. Može. Da ne krenemo ni iz sredine, nećemo da cedimo pastu iz sredine. A što ja to najviše volim, onda se svi nerviraju i kao što, zašto? E, kad nekog najviše voliš, daš mu sredinu palačinke. Aha. A ono, sasušeno sa strane, da ti nisam pojedeš taj sam. Faz. Tako kaže SARS. Nisam navio. Da ću ti, dao bi ti sredinu. E pa sad čekaj ovaj. Prkona si ljubav, dao bi ti sredinu palačinke. Dobro, ali sad kome si ti to učinio uslugu, sebi ili tom nekom? Pa ja sad to, gajde sad, mislim, sebi činim uslugu. To je ono što smo pričali, sve zavisi, neko vreme. Sve zavisi od ugla gledanja. E, to je to. Da krenemo malo, sad malo da se ja ozbiljim. Što bi sam ti rekao? Nemoguće. Pa nije nemoguće. Nije, sad ću da se... Ja samo citiram. Šta je to hipnoterapija? Klinička hipnoterapija je metoda koja, kao što ćemo vidjeti malo kasnije, svugde u svetu ima značajno mesto u omogućavanju ljudima da poboljšaju značajno kvalitet svog života. Skoro smo dobili jednu veoma važnu informaciju da je u Americi sada dat predlog da se uvede u sve medicinske škole i sve medicinske fakultete, zato što su kroz dugi godine istraživanja otkrili da je to metoda koja omogućava da se ide iza onoga što mi smatramo da možemo. Hipnoza je stanje koje nam omogućava da isključimo kritičku svest. Šta to znači? Da u određenom trenutku isključimo sve ono što znamo, što smo čuli, što smo naučili i što smo uzeli kao zdravo za gotovo. Pa mi često čujemo ljude koji kažu ja sam takav, ja to uvek tako, ja to nikad tako, ja ovo ne mogu, meni je ovo teško, ja ovo nisam u stanju da naučim, uradim. Sve ne mogu, nisam, negacija, negacija, negacija. Ili ne mora da bude negacija, nego stav. Ja sam takav. Ja sam takav da nikad ne mogu da ustanem na vreme. Ja sam takav da kad izađem na ispit tresu mi se ruke. Ja sam takav da ne mogu da govorim u javnosti jer se oduzmem pa mi se ovo, ono i tako dalje. Ono što je značajno to je da su sada počeli svugde u svetu da objašnjavaju koliko je u suštini jednostavno, zahvaljujući kliničkoj hipnoterapiji, prevazići ovakve stavove. Jer su to jednostavno, lako jednostavno i može da se nauči. Može da nauči svako ko ima očuvanu inteligenciju. Znači, ne možemo da računamo na ljude koji imaju tešku senilnu demenciju, koji su duboko u senilnoj demenciji, jer kod njih ne možemo da računamo na to šta, kakav efekat izaziva koja reč. Ali kod svih ostalih, sa očuvanom inteligencijom, mi možemo da omogućimo da zaobiđu te stavove koji su u 99,9% slučajeva pogrešni.
i koji ih sputavaju, koji im onemogućavaju da ostvare svoje ciljeve, da urade ono što zaista žele da urade. Ja ne mogu da šta god. Tako da evo, kao što smo vidjeli, u Kaliforniji na Stanford univerzitetu je predloženo da ova metoda uđe u sve medicinske škole, na sve medicinske fakultete. U Evropi se jako mnogo koristi na svim nivoima jer nam pomaže da shvatimo kako funkcioniše ceo naš sistem. Između mozga i tela postoji veza koja je dvosmerna. Od mozga ka telu, svim organima, od svih organa ka mozgu. Kada ta veza funkcioniše onako kako treba, neometano, mi smo odlično raspoloženi, funkcionalni, zdravi, dobro nam je. Sve je u redu, sve funkcioniše kako treba. Kada se ta veza iz bilo kog razloga poremeti, a razlozi su najčešće suviše veliki priliv informacija u mozak, koji on ne postiže da obradi i koji se iz dana u dan gomila, pogotovo u stresnim vremenima u kakvim živimo mi danas, ta veza se poremeti i ljudi ulaze u situacije iz kojih ne umeju da izađu sami. Kažem namjerno ne umeju, a ne mogu, jer mogu kada nauče kako. To je ono što mi radimo. Učimo ljude kako da izađu iz takvih situacija. Kako da ponovo uspostave tu zdravu vezu i shvate da bilo šta što hoće, oni mogu. Samo kada znaju sistem, to je tehnika, jednostavna je i lako se uči. Ono što smo mi primetili u radu sa našim ljudima, a isto tako ono što mogu da vidim komunicirajući sa kolegama iz Italije, iz Španije, iz Portugala, iz Amerike, da je najčešći problem anksioznost. Anksioznost... Moramo da prevedemo, ali zarad onih koji možda nisu blizu pravog značenja te reči. I šta se podrazumije, samo da vidimo ko se... Mi možemo, kažete. Da čujemo ko se... Aha. Da čujemo ko se, da ne čekaju naši ljudi pretjerano dugo. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Dobar. Veliki pozdrav. Hvala. Hvala tako. Ja sam bila na jednoj terapiji, hipnoterapiji. Neću reći kod koga, nije ni bično. Ja imam veliki problem sa zujanjem ušima i veliki problem sa sinusima. Rečeno mi je da zujanje ne postoji u glavi, nego da je to čisto moj subjektivni neki osjećaj. I išla sam na nekoliko terapija i ništa se nije desilo. Uradila sam ono što mi je rečeno, kući, šta treba da radim, ali zaista ništa se nije desilo na bolje. Hvala vam. Je li to bilo pitanje? Je to to? Znači, vi ste imali, sada ne, ja ne pogrešim u terminološki, ne tako dobro iskustvo tamo gdje ste išli. Niste htjeli s nama da podelite gdje je to bilo, te tako ne možemo da se odredimo prema tome. Ne, ono evo, gospođa kaže, išla je na nekoliko terapija. Mi ćemo sada ukratko da objasnimo samo razliku između svesnog i podsvesnog uma i načina na koji funkcioniš. Pa to je nešto pokušao da... Tako je. Svesni um, to je onaj deo našeg uma u kome mi imamo racionalno razmišljanje, logično razmišljanje, analitiku, snagu volje i mogućnost odluke. I kada do nas stigne nekakva misao, ona prolazi kroz te, da kažemo, točkiće, ide iz jednog nivoa na drugi, dok ne dođe do onog dela gdje je odluka da li nama to treba ili nam ne treba, da li mi to hoćemo da zadržimo ili nećemo. Ako nećemo, mi tu misao odbacimo. Ako hoćemo, ponovo prolazimo kroz taj proces sve donde dok ne odlučimo da je to tako, kada ta odluka ulazi u podsvesni um. Onog momenta kada je ta odluka ušla u podsvesni um, mi to uzimamo kao zdravo za gotovo i počinjemo da funkcionišemo automatski u odnosu na tu misao, na taj osjećaj. Kada se tako nešto dogodi, vrlo je teško rešiti stvar na svesnom nivou. Da bismo mi postigli odgovarajuće rezultate, potreban je određeni broj seansi, dok ne dođemo do mogućnosti da se osoba opusti u potpunosti, relaksira u potpunosti
i ponovo napravi taj filter dovoljno propustljivim, da joj omogućimo da uđe u podsvesni deo, u svoj podsvesni deo, pronađe pogrešnu informaciju i ponovo je vrati u svesni, na obradu, dok ta informacija ne dođe do onog dela gde odlučuje osoba da li joj je to potrebno ili ne, da li joj prije ili smeta, i na svesnom nivou je odbaci. Kada, ja se izvinjam, kada dolazi do tih pogrešnih odluka, jer kada ne dođe do potpune, ajde tako da kažemo, kompjuterskim rečnikom, nedovoljne obrade tih podataka, ako to tako može se kaže kao ljudsko čovjek. Pa ne, ono što je... Jedan sijaznost, ostali smo... Ono što je utvrđeno, to je da najčešći uzrok upadanja tih pogrešnih informacija u naš podsvesni deo je preterani broj informacija koje primimo dnevno. Zagušenje, tako? Zagušenje, je moguće to? Stres, da. Stres, napetost ili ozbiljna trauma. U takvim situacijama taj filter se proširi i neobrađene ili nedovoljno obrađene informacije upadnu u podsvesni deo i bez obzira zbog čega su upale, mi automatski počinjemo da ih doživljavamo kao zdravo za gotovo. To je tako. Malo potpitanje. Kaži. Ja sam onda čovjek koji je totalno atipičan u ovoj priči, ja obožavam gomilu informacija. Meni sve informacije ovog sveta nisu dovoljne. Dobro. Ozbiljno. Znači, ja sada sve što nas dvoje pričamo i sa gospođom pre vas i ove sve novine koje su ovde, naravno da na neki način ja to filtriram, kategorišem, ovo mi je ovako, ono mi je onako, ovo mi je dobro, ovo mi nije, i to radim trenutno, odnosno jako brzo. E sad, ne znam šta se sad to događa, koje su to u stvari informacije koje opterećuju, a koje su, ili postoji ne, tako gledaj, neka podloga? Ne, gledaj, sve dok to funkcioniše tako, kako si ti upravo ne, objasnio, znači, tvoj sistem radi kako treba. Ali recimo, sada da se desi da to sve funkcioniše tako, broj informacija koje ti primaš dnevno se duplira i ti uđeš u nekakvu stresnu situaciju. Neću da sad smišljam koja bi to stresna Dobro, situacija nije mogla da bude. Neka... Postoji mogućnost da se tvoj filter proširi i da utrči neka informacija koja tebi uopšte ne treba, a ti počneš da je doživljavaš zdravo za gotovo. Recimo, ja ne mogu da smršam. Ja sam takav, ja ne mogu da smršam. I koliko god da ne jedem ništa, sve što pogledam lepi se za mene. Ili ako kreneš što se događa, što ti nije po volji. Tako je. Bilo šta. I onda si ti u situaciji da nemaš što sam da rešiš. Nešto ti nije po volji. To je sve stvar stava. To je ono što ti kažem. Pa nije po volji ako recimo u svom preduzeću otkrije da me neko potkrada. Dobro. I taj mi je rođak blizak. Dobro. Ja sad izmišljam primjer. Dobro. I neprijatno da ga oteram, ne mogu zato što je to ujkin nečak, lupam gluposti, ali to tako ide. Dobro. Ne mogu njemu da kažem, pošto je se tamo očijuka sa nekom koleginicom koja je potpuno okej, ne mogu njoj da kažem, pošto će da ispadne da im nešto... I sada dolazi do jedne čudne zavrzlame, jer to možda problem, jer su ti takvi problemi. To je recimo stresna situacija. Šta da radim ja sada? Tako je. Šta da radiš ti sada? E da, šta da radim sada? To je kako ono da što... sad ja to sve uradim? Što? Da dam njemu otkaz što je nevaljao, da njoj objasni da je on nevaljao, da taj se ne naljuti či koga je postao... Ne. Ono što je najvažnije, to je da sa sobom, u takvoj recimo situaciji, je najvažnije da se sa sobom dogovoriš koliko je to tebi zaista važno. Dobro. Onog trenutka kad si se ti dogovorio koliku važnost to zaista za tebe ima, ispustio značaj sa ne znam koliko koje te je dovodilo do toga da se osjećaš pod stresom, da ne možeš da se koncentrišeš na to kako da sastaviš pitanja za narednog gosta, da ne čuješ šta te dete pita zato što ti misliš na ujkinog nećaka. Tako je. To kod tebe stvara anksioznost. I ti, to je onaj moment kad si ti sklon, kad postoji mogućnost da ti utrči nekakva informacija koja ti uopšte ne treba, a to je kad ulaziš u televiziju osjećaš se uznemireno i onda ti više ne možeš da funkcionišeš dobro, a ne znaš šta ćeš s tim uznemirenjem. Kažeš sebi, nema razloga, radim ovo 30 godina, super sam, ljudi me obožavaju, emisija je gledana, zašto se ja ovako osjećam? To je to. I onda vi, hipnoterapeuti, možete da... ljude na taj način posavjetujete ili već kako to se sad zove? Utreniramo. Ajde, bravo. Utrenirate da iz ovakve ili sličnih nekih poznaka... Ono što je jako važno, to je, evo, mislim da važno je, mislim da odgovorimo i na pitanje naše
gledateljke, jel ne znam kako se to pravilno kaže. Gledate. A to je da je potrebno imati malo strpljenja. Ljudi misle kada dođu na hipnoterapiju da tu postoji neka magična formula, čarobna formula, da ćemo mi sad da, ne znam, mahnemo čarobnim štapićem i njihov problem će nestati. Nije. To je trening i nekom treba malo duže, nekom treba malo kraće da nauči kako to da uradi. Jer to nije, kako da kažem, može trener da bude najbolji na svetu, prvi na svetu, da radi sve kako treba. Ako student, sportista, nije dovoljno uporan i magična reč, konzistentan, da to nastavlja da radi, dogod ta vrsta ponašanja i ta vrsta razmišljanja ne uđe u mehaničko, nema ni rezultata. Vi, izvolite. Izvolite, u programu ste. Halo? Izvolite. Zoran ovdje iz Leposavića sa Kosova. Zorane, dobar dan, dobrodošli. Kako je vreme u Leposaviću? Kiša cijelo večer. Tamo isto, jel? Jeste, malte ne kao u Skoplju. A joj, šta radite sada? Evo, tu sa sinom, gledamo vašu televiziju, svako jutro gledam televiziju. Dobro vam je televizija, htio sam da pitam gospođu, imam bipolarni poremećaj. Oko hipoterapije, da li može da mi pomogne u izlečenju te moje bolesti koju već nosim oko 10 godina? Bipolarni poremećaj je, volim da to nazovem stanjem sa kojim se osoba rodi, ima genetsku predispoziciju. Jesi, izvinjavam, možete da nam prevedete vas dvoje šta to znači? Ja to prvi put čujem, bipolarni poremećaj, ozbiljno vam kažem. Jeste, to je situacija, da kažemo, u kojoj mozak osobe koja ima tu dijagnozu ne funkcioniše dovoljno sinhronizovano zbog nedostatka, da kažemo, nekih hemijskih materija u mozgu. Mozak ne proizvodi dovoljno određenih hemijskih materija da bi osoba mogla da bude smirena, mirna, ili kad reaguje na neki drugi način, kada je tužna, da ta tuga ima neki limit, ili kada je raspoležena da ima neki limit. Takve osobe, ako ne uzimaju odgovarajuću terapiju, one su ili jako tužne, da kažemo depresivne, ili preterano raspoložene, da kažemo manične. Danas se bipolarni poremećaj tretira jako uspešno. Ono što je važno, to je da se potpuno zaboravi zauvek na alkohol, da se kontroliše unos kofeina. Nadam se da slušate sad ovo. I svih uznemiravajućih sredstava, svega onoga što u sebi ima kofein, kafa, Coca-Cola, ona gvarana i sve to, to da se potpuno izbaci. I ako je osoba uporna i ide kod svog lekara redovno, kada nađu pravu meru za te hemijske materije koje mozak te osobe ne proizvodi dovoljno. Znači, to nije nikakva specijalna stvar. Ti lekovi koji se piju nisu nikakva, ne znam ni ja kakva hemija. Te iste supstance naš mozak proizvodi, ali kod tih osoba ih ne proizvodi dovoljno. I onog momenta kad se uspostavi pravi balans, lekar i pacijent nađu koja je to mera, te osobe su rešile svoj problem. Jeste, piju lekove doživotno, ali Bože moj, svako od nas pije lekove za nešto. Neko za, ne znam, ovo, neko za ono, neko za visok pritisak, neko ima šećer, neko ima... Svi mi imamo nešto. Negde naš organizam ne proizvodi sve ono kako treba, dovoljno da bi se mi osjećali savršeno. Kod bipolarnog poremećaja ono što može da uradi hipnoterapija, to je da utrenira osobu da na vreme prepozna kada ulazi u disbalans. Znači, da ume da prepozna, jer kod njih je to najvažnije, da prepozna kad se to nešto počelo da menja, da ljulja, da je uznemirenija nego što bi trebalo. To je posebna vrsta uznemirenja, oni to znaju da prepoznaju. Da prepozna kada je to tuga koja nije svakodnevna. Svi smo mi i srećni, i euforični, i tužni.
do određene granice. Da ne bismo upali ispod te granice, važno je da to prepoznamo i da se javimo svom lekaru na vreme i povećamo, lekar to odredi, psihijatar odredi i kaže sad malo povećaj ovo, a malo smanji ovo, tako 10, 20, 3 nedelje, ne znam nija, ali tu je jako važna saradnja neuropsihijatra i hipnoterapeuta i rezultati su zaista predivni. Oba moje deteta zdušno plaču, svaki put gledaju Titanik i to sam kraj filma, tada krenu prvo da šmrcaju, pa onda to pređe u glasno plakanje, ja sam se već bio ozbiljno zabrinuo, zašto je to tako? Ozbiljno. Zato što su tvoje deca emotivci, to je baš lepo. Oni tu krene prvo jedan, onda krenu da se učutko, neće gleda, i onda kad krenu, lele, onda peže po svaku svoju sobu i čuješ lele, kikuku i vrisku, zašto je on morao da se udavi? Šalim se, naravno, moram malo, ali tačno je to. Ali, ajde sad ovako, da sad ovo podvedemo ovu moju šalu u zbilju, ako je to tako, pa prestane, ako se proširi na nešto što nije racionalno, onda je to već poremeć. Tako je, tako je. Ali to je ono što, mislim, kažem, važno je da podvučemo. Stav prema takvoj situaciji je jako važan. Imati bipolarni poremećaj nije ništa strašno. Ništa specijalno. Svaka četvrta osoba na planeti ima bipolarni poremećaj. Ljudi na visokim funkcijama u Engleskoj, kako se zove, glavni za mornaricu u Engleskoj ima bipolarni poremećaj. To se zna. Glavna osoba, da, to se zna. Ima još, mislim, kaže, ima jedan divan film koji kaže ne moraš da budeš jevrejin ili da budeš preterano talentovan da bi ušao u Hollywood. Dovoljno je da imaš bipolarni poremećaj. Ne, zaista, zato što svaki drugi glumac ima takvu situaciju. Plaču ovako na 3-4. Ali to su ljudi koji su izuzetno talentovani. Smeju se na 1-2. Tako je. I mogu tu svoju situaciju da jako lepo iskoriste ako znaju kako. Eto, vidite, možete to da se naplati. Tako je. Ja mislim da je druga stvar koja je važna da kažemo, evo dao si mi divan šlagvort ovo za tvoju decu i Titanik. Ljudi koji se bore sa paničnim poremećajem, to je prilično teško nositi. I njih najčešće okolina ne razume. Svi im kažu, ajde ma šta ti je, pa znaš da ti nije ništa, jer oni obično posle prvog napada trče kod lekara, završavaju u urgentnom centru, primaju lekove za umirenje. U stalnom su strahu šta će biti ako mi se to desi kad krenem na posao, dok sam na poslu, kad sam na ulici. I smatraju da je to nešto što je tako zdravo za gotovo i da je to nešto, vrlo često kažu, znate, ovaj moj poremećaj, uzmu to kao nešto svoje sa čim treba da se bore do kraja života. To nije tako. To se uspešno savlađuje kada naučimo da je ta situacija ista kao i ova u Titaniku. To je samo informacija koju su pogrešno prihvatili i protumačili kao to je sada moje, meni se to desilo i to je sad to. Vidjet ćemo vremensku prognozu, čućemo naše prijatelje iz Lasta. Sponzor vremenske prognoze, saobraćajno preduzeće Lasta. U Srbiji danas promenljivo oblačno i dalje nešto svežije za ovo doba godine. U severnim i zapadnim predelima biće suvo, u ostalim predelima biće kiše, ponegde i pljuskova sa grmljavinom, uglavnom u južnim i istočnim predelima Srbije. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Najviša temperatura od 20 stepeni na jugu do 28 stepeni na severu Srbije. U utorak na severu pretežno sunčano, u ostalim predelima biće promenljivo oblačno, na jugu i istoku biće i dalje uslova za pljuskove sa grmljavinom. Najviša temperatura od 30 stepeni na severu, u ostalim predelima biće svežije. U sredu sunčano i veoma toplo. Najviša temperatura kreteće se uglavnom od 30 do 35 stepeni. Posle podne i krajem dana u severnim i zapadnima tokom noći i u četvrtak i u ostalim predelima na oblačenju osveženje sa kišom, pljuskovima, grmljavinom i padom temperature, a biće uslovi za grmljavinske nepogode. Najviša temperatura u četvrtak od 20 stepeni na severu i severozapadu Srbije do 32 stepena na jugoistoku. U petak u svim predelima je veoma sveže sa kišom. Tokom dana sledi prestanak padavine i postepeno razvedravanje. Najviša temperatura biće od svega 17 do 23 stepena. U Beogradu danas promenljivo oblačno, suvo i malo toplije. Najviša temperatura 27 stepeni.
Biometeorološke prilike mogu uticati relativno nepovoljno na srčane bolesnike i osobe sa disenim oboljenjima. Bolovi mišićima, nervoze i pospanost moguće su meteoropatske reakcije. Lasta, izvolite, dobar dan. Dobar dan vama u studiju i svim gledalcima televizije naša. Lasta svoje putnike danas prevozi po redu vožnje koji važi za radni dan, što znači da je u linijskom saobraćaju angažovano 466 vozila i do kraja dana bit će obavljeno 4774 polaske. Do ovog uključenja, prema pristiglim informacijama iz naših dispečarskih centara, saobraćaj se odvija bez zastoja, kašnjenja i neodržanih polazaka. Za gledaoce televizije naša koji planiraju odmor na Crnogorskom i Hrvatskom primoru, informacija da Lasta i ove godine ima veliki broj polazaka ka tim destinacijama. Pomenuo bih neki. Beograd, Herceg Novi, Beograd, Ulcinj, Beograd, Budva, Niš, Prokuplje, Herceg Novi, Čoka, Beograd, Kotor, Smederevo, Kragujevac, Kotor, Herceg Novi, Inđija, Pazova, Obrenovac, Valjevo, Kotor, Herceg Novi, Subotica, Pula, Sombor, Split, Stara Pazova, Pula, Beograd, Korčula, Beograd, Split, i tako dalje. Za putnike su obezbeđeni niz popusta, kao što su popusti za porodična putovanja, popusti za mlađe od 28 godina, popusti za grupna putovanja i niz drugih pogodnosti. Što se međunarodnog saobraćaja tiče, danas ispraćamo autobuse za Ljubljanu, Poreč, Dortmund, Pariz, Beč i Split, a sa međunarodnih linija dočekujemo autobuse iz Ljubljane, Dortmunda, Göteborga, Ciriha i Pariza. Sve dodatne informacije o polascima i dolascima autobusa, kao i cenama karata, putnici mogu dobiti tokom 24 sata na telefonske brojeve 0800 334 334 i 011 3348 555. U ime dežurne ekipe Infocentra svim vašim gledaocima želim prijatan dan, na našim putnicima srećan put i sigurnu i udobnu vožnju. Toliko za ovo uključenje. Hvala vama puno. Dakle, ovo je onaj trenutak kada želim da ponovim, sad ću ponovo to da uradim. Vodite računa o saobraćaju, dragi prijatelji, evo vidite jutro što se dogodilo. A opet deca nastradala, njih troje, četvero, ne znam koliko je mrtvih, ali brza vožnja 6 ujutru, Mercedes, Jeep. Sve što želim sada da uradim jeste, ajde ako klincima ne može to da se nekako ulije u glavu ti savjeti ako ne dopiru, ajde barem vi roditelji vodite računa koliko god možete, šta radite u tom smislu, koliko vi možete da utičete na tako nešto, da nekako preventivno delujete da se tako nešto ne dogodi. Sve potiče iz kuće, džaba mi da pričamo ovde ne znam koliko, a ja se trudim zaista sve dajem od sebe, jer smatram da mi ovde imamo određenu odgovornost u svakom slučaju da vam pomognemo, odnosno da iskoristimo medije na pravi način, ako to tako može se kaže. Zato je i gospođa Kunijević danas ovdje, da vam pomognemo na pravi način onoliko koliko je to jeste moguće. Kada je saobraćaj u pitanju, vodite računa, deca su bez obzira da li su u kolima ili oko kola jednako opasna za sebe najviše, a ta deca koja su oko kola i kriva ni dužna, igraju se tamo. Znate, dete je dete, sa 7, 8, 9, 10 godina se zanese, igraju lopte i pretrče ulicu, bez obzira što zeleni čika, crveni čika, mislim, vodite računa, vežite se druge strane, palite ta svetla prokleta da bi sva deca bolje vidjela, ne da biste vi vidjeli bolje po sunčanom danu. Dajte na vreme migavce da bi ta ista deca ili mi ostali učesnici u saobraćaju znali kakve su vam namere, da bismo na taj način izbjegli određene situacije koje mogu da dovedu do... Takve posljedice da se raduju ovi posle koji štampaju novine, eto nama svežih krvavih vesti, crnih vesti, prodat ćemo bolje tiraže. Nemojte da im dajemo materijal za tu crnu hroniku. Ja se izvinjam što samo morao sve da kažem. Ne, potpuno si u pravu, potpuno si u pravu. Znaš, kad bi se ovde to, tako nešto uvelo kao što imaš u velikim evropskim gradovima, da se u naseljenim mestima ne sme preći brzina od toliko i toliko kilometara na sat i da se obrati malo pažnja na to, prvo što bi se napunile državne kase, drugo što bi tako. Bilo mnogo manje. Možda bi se taj novac preusmerio u neke mnoge pametnije tako stvari. Tako je, ali mislim da neverovatno je kojom brzinom naši ljudi voze kroz centar grada gde isti, mislim, mene zafrkavaju moji ukućani kad kažem polako, ima male dece, starih tako ljudi, je. Maca, kuca, zašto? Nikad ne znaš šta može da isteći. Tako je, bolje je krenuti 10 minuta ranije nego, eto, napraviti neki takav užas, da kažem. Pa ima ono, bolje 30 minuta kasnije nego tako 30 je. Godina ranije. Tako je.
nikada neću propustiti priliku da to pričam. Hvala na podršci u tom smislu, zaista. A sada se vratimo našoj hipnoterapiji. U kojim sve situacijama možete da budete blagotvorni? Pa evo, recimo ovde su naši naše kolege iz Amerike, evo to ima članak baš koji... podvukle, koji je evo publikovan 28. jula. Sad? Sad, 28. jula, da je hipnoterapija jedna od najuspešnijih metoda koja omogućava ljudima da prevaziđu bol, anksioznost, stres. Počeli smo da pričamo o anksioznosti. Tako je. To je onaj osjećaj nervoze, uznemirenosti, koja nema nikakav zaista pravi racionalni razlog. Jer u drugim situacijama, ako kažemo da smo uznemireni kada treba da izađemo u susret nekoj jako neprijatnoj situaciji, to je u redu. Ali ako takve situacije nema, a mi smo i dalje uznemireni, bez obzira gde se nalazimo i šta radimo, to možemo da nazovemo anksioznošću. Ono što je važno da znamo, to je da simptomi anksioznosti mogu da budu jako različiti. Počeo od tog neprijatnog osjećaja u stomaku, stalnog neprijatnog osjećaja u stomaku, napetosti u ramenima, glavobolji, ubrzanom disanju, nemogućnosti koncentracije, straha, ideje o tome da nećemo moći da uradimo na adekvatan način ono što treba da uradimo. To je, kako da kažemo, stanje koje zaista nam na neki način onemogućava da funkcionišemo optimalno. Ne mora, ja stalno ponavljam svima koji dolaze kod nas, perfektno ne postoji, ali optimalno, da izađemo u susret svojim dnevnim obavezama na optimalan način. Kroz hipnoterapiju se mnogo brže uči kako da se to stanje eliminiše iz života i kako da se preuzme kontrola, da se stekne kontrola nad svojim mislima i svojim osjećanjima. To je bila jedna od najvažnijih stvari na kojima ja insistiram od početka, kada sam prvi put počela da se pojavljujem u medijima, jer mislim da je to jedna od najvećih predrasuda vezanih za hipnozu i hipnoterapiju. Ljudi se plaše da će kroz hipnoterapiju u nekom trenutku izgubiti kontrolu nad sobom, što nije tačno. Stvar je potpuno obrnuta. Kroz hipnoterapiju mi učimo kako da kontrolišemo svoje misli, koje da prihvatimo, koje da odbacimo, kako da napravimo pravu komunikaciju između misli i osjećanja. Kako da dozvolimo sebi da sve ono što je višak otpustimo, da ne zadržavamo ono što nam je suvišno, nepotrebno, oštećujuće, povređujuće. I to nam daje mogućnost da zaista imamo snažan osjećaj koji je baziran na faktima, na činjenicama, da smo mi ti koji kreiramo svoj život i način na koji se osjećamo u svom životu, jer smo mi ti koji određujemo važnost bilo čega što nam se u životu dešava. Sada vi, izvolite, dobar dan. Izvolite, čujemo vas. Halo. Izvolite, izvolite. Jel me čujete? Da, čujemo vas sasvim dobro. Da. Htjela sam da pitam gospođu Natašu, da li može da pomogne kod nekih amonoimunih bolesti? Ono što mi možemo da uradimo i gde mi zaista dobro funkcionišemo, to je kada se radi o situacijama gde fiziologija, psihologija, svesno i podsvesno stanje nisu u potpunom balansu. Kod autoimunih bolesti mi možemo da pomognemo ukoliko je osoba spremna na potpunu saradnju. To nije nešto što možemo da postignemo dlanom od lan i u jednoj seansi, ali trenirajući osobu da sa sobom komunicira na drugi način, cela situacija i osnovno stanje se menja. U tome imamo zaista dobre rezultate kod svih onih koji
se dogovore sa sobom da su spremni da izađu u susret izazovu i promene svoj stav prema sebi i svom životu i svom telu. Ste tu? Tu, pa sam htjela samo da pitam još kako je moguće doći do vas? Evo, čućete sada svi. Dakle, ovo nije reklama. Ja sada moram da se ogradim ovog što ćete sada čuti. Nismo se dogovorili da dođe gospođa Kunivić ovde da bismo pravili reklamu i da bismo pravili neku vrstu profita u tom smislu. Došla je da bi pričala o hipnoterapiji kao metodi da se nekako ljudima pomogne. Određenim ljudima na određene načine koji su možda malo drugačiji nego što smo mi svi navikli. To je ono o čemu želim da kažem. A sada i zbog vas, i zbog svih onih koji možda imaju ideju o tome da bi bilo potrebno da se jave doktorki Kunijević ili saradnicima, evo, da čujemo sada, ovo je lišeno toga marketiranja na taj način. Tako je. Evo, ono što je meni važno da kažem, to je mi imamo jako veliki broj poziva svaki dan i za sada više nema slobodnih termina u ovoj godini. Ono što je dobro u svemu tome je što veoma brzo krećemo sa školom za kliničke hipnoterapeute, tako da se nadam da će u skorijoj budućnosti biti mnogo više kolega koji će se time baviti na adekvatan način. Trudimo se takođe, evo sada smo u pregovorima, da dovedemo kolegu iz inostranstva koji bi preuzeo još jednu smenu. I to ćemo znati, ja se nadam, do kraja avgusta. Tada će biti verovatno lakše. Gde mogu da se informiš? Na naš stari telefon naše kancelarije 061. Ajde polako, zapišite sada. 061. 466. 466. 2978. Dobro. Ili na našoj stranici klinička hipnoterapija. Čuli ste? Ima nekoliko... 466-29-78. 78, aha. Tako je. 061. Ima i Facebook stranica koja se zove klinička hipnoterapija, bila je jedna, sada ih ima mnogo. Na našoj stranici je fotografija stepenica i patika koje se penju u stepenice. I mi se trudimo da koliko god možemo redovno održavamo tu stranicu i objavljujemo sve ono što je novo od informacija. Tako da onog trenutka kad uvedemo nove termine, to će prvo biti objavljeno na stranici. A i ovde? Tako je, a i od januara se nadam da će to onda biti jedna veća ekipa koja će moći da izađe u susret većem broju ljudi. I ono što je takođe važno da se zna, to je da ljudi koji dolaze kod nas, to nisu ljudi koji imaju problem od juče i sada im je hitno da to reše danas. Ako imaju malo strpljenja i malo razumevanja... Potrebno je strpljenje. Znaš, mislim, kod mene dođu ljudi koji kažu, znate, ja se 20 godina sa ovim borim i sad sam za 2, 3, 5 meseci sa vama rešio problem. 20, 12, 15, 5, ne znam ni ja. Tako da, onaj koji baš hoće da to bude kod nas i da to bude sa mnom, eto, nemam šta drugo da kažem, nego eto, samo malo strpljenja. Malo strpljenja, čuli ste sada. To još jednom ću ja da ponovim ovaj broj, 061 466 2978. On je vrlo često, taj broj je vrlo često zauzet, vrlo često se javlja sekretarica, ali imamo jako veliki broj poziva svaki dan, ali opet kažem uz čarobnu reč strpljenje. Budite strpljivi, pokušavajte, eto, čuli ste na koji način možda možete da komunicirate. Automoto Savez Srbije, ono što sada sledi, to su naši prijatelji, a prijatelje ne smemo da izneveravamo, je li tako? Tako je, divni su, imam divni iskustvo s njima. Jesu, Boga mi, pozdrav za sve vas koji tamo radite, da vidimo šta ste to danas spremili. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Radna nedelja počinje uobičajeno sa nešto većim brojem vozila na prilazima većih gradova. Saobraćaj je na glavnim putnim pravcima umerenog intenziteta. Na naplatnim rampama, pored pojačanog saobraćaja i većeg protoka vozila, nema dužih zadržavanja, ali svakako pripremite tačan iznos novca za naplatu putarine kako bi se ubrzao protok.
Period u kom se nalazimo karakterističan je i po intenzivnim radovima. Na tim deonicama vozače očekuje usporena vožnja, a na pojedinim i obustava, pri čemu se koriste alternativni putni pravci. A prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije, danas su zatvorene vozna i zaustavna traka na autoputu E75 između Bubanj Potoka i Tranšpeda u pravcu ka Nišu, a na delu kod Vrčina u toku je izgradnja čeone napatne stanice gde vozače očekuje usporena vožnja. U toku je i sanacija klizišta Zlatna dolina na državnom putu Kosjerić-Požega, zbog kojih se saobraćaj odvija uz neizmenično propuštanje vozila. Između Ariljske petlje i Požege u satima pojačanog saobraćaja prolazi se usporeno sa mogućim 15-minutnim zadržavanjima jer je zatvorena leva kolovozna traka u smeru Užice-Čačak, a saobraćaj se odvija desnom uz neizmenično propuštanje vozila. Radova ima i na putu Topola Donja Šatornja, zatim od Čačka ka Kraljevu, a u toku je i sanacija klizišta između Kraljeva i Kragujevca. Podsjećamo vozače da je izlaz Vodanj sa autoputa ka Smederevu i dalje zatvoren za saobraćaj, pa je potrebno koristiti isključenja Kolari i Umčari. U toku je obustava zbog radova na hitnoj popravci kolovoza na deonici Rakovac-Zmajevac, gde se saobraćaj odvija obilaznim putem prvog B reda i lokalnim putevima na Fruškoj gori. Na delu kod Čiflika između Niša i Pirota za danas nisu planirane obustave u saobraćaju, a prema podacima Uprave granične policije, na našim graničnim prelazima za putnička vozila trenutno zadržavanja nisu duža od 30 minuta. Vozite bez žurbe i propuštajte pešake. Detaljnije informacije o prohodnosti puteva u našoj zemlji sa terminima eventualnih obustava saobraćaja zbog radova, kao i okvirno vreme zadržavanja na našim graničnim prelazima, možete pronaći na našem sajtu amss.org.rs. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu, tu smo da vam pomognemo. Naš telefon operativnog centra 1987 vam je uvek na raspolaganju. Svim vozačima želimo srećan put. Ja bih još dodao svim pešacima još srećniji put, a o biciklistima i motociklistima da ne pričamo, oni su ovde čudna pojava koja se stvori u vidokrugu od čestega, nišćega, pravo nije otkuda. Ne znam kako se taj fenomen teleportacije motociklista događa, ali čas su tu, čas su tamo, a oni to zlopotrebljavaju, to što su malo uži od kola, pa se trude da preteknu tamo, da je to nemoguće, dolazi često do tih udesa i neće više o tome. Svima srećan put, ajde da to tako danas apsolviramo, tu priču o saobraćaju. Ali nismo završili još priču, nemamo još neki 5-6 minuta za priču o tome gde sve možemo da primenimo hipnoterapiju. Pa evo, ono što mislim da je važno da kažemo, to je da je to metoda koja jako, jako dobro funkcioniše i ima sjajne rezultate sa mladim ljudima koji iz bilo kog razloga uđu u te, kako oni to zovu, blokade. Ja ne znam koliko je mladih ljudi izašlo već iz naše kancelarije koji su imali te pauze od godinu, dve, tri, pet, u kojima nisu mogli da daju ni jedan ispit. Gde je ostao po jedan ispit ili samo diplomski ili samo, tako je, pa nikako. Oni vrlo dobro sarađuju i u vrlo kratkom periodu počnu da budu funkcionalni i da ostvaruju rezultate o kakvima nisu ni sanjali. Zato što ih naučimo kako da, baš kao što smo i malo pre rekli, tu informaciju ja ne mogu, ja se blokiram, ja ovo ili ono eliminišu iz svog sistema i oni počinju da funkcionišu bolje nego što su mogli i da sanjaju. Ja sam sad skoro imala takvu situaciju da je došla devojka koja je izuzetno inteligentna, izuzetno vredna, izuzetno sposobna i koja je u životu već do sada dala, ne znam ni ja, 30-ak ispita i ostalo je još 4, 5, 6 sa stavom. Ja ne mogu, ja se kočim, ja se blokiram. Znači, potpuno iracionalan stav. Još sam ja pokušala da vidim da li, koliko to stoji, koliko ne stoji. Ja joj kažem, izvini, koliko si, ti si završila srednju školu, kakav si đak bila, Vukovac? Aha, i sad na kom si fakultetu, ona kaže, koliko si ispita do sad dala? Ona kaže 30. Aha, i ti si nefunkcionalna, ti se uvek blokiraš, to je stav. Ja se uvek blokiram, ja ne mogu ničega da setim. Ona kaže, da, da. Ja se uvek blokiram i ničega ne mogu da setim. Znači, potpuno je obrisala
celu onu priču o sebi, o svojim talentima, kapacitetima, mogućnostima, od 30 položenih ispita na veoma teškom fakultetu, njoj je upala pogrešna informacija, ja to ne mogu i ja se uvek blokiram. Kažu klinci, jedan izraz, oni će to bolje razumjeti, zabagovo. Zabagovo, jeste. Ili zabo. Tako je. Znači, zabo i zabagovo. Mi... Zabagovali ste, to je, je to? Tako je. Zabagovo. Mi ih samo naučimo kako da tu informaciju izvuku iz sistema i oni postaju funkcionalni i završavaju to brzinom svetlosti. Ajmo sada da se vratimo u toj terminologiji. Da li jedan restart ili resetovanje što pomaže kod zabagavanja računara, pomaže i kod se ljudi u pitanju? Da li i na koji način da se restartujemo? Možemo da se restartujemo lepo i lako tako što ćemo staviti na papir svoje prioritete. Šta je nama zaista važno u životu? Ja se izvinjam, to isto radi računar. Tako je. Prilikom restarta on to radi. Tako je. Stavlja prioritete, eliminiša ono što je više. Mi smo pričali u jednoj od naših emisija, tako je, da je kompjuter, prvi kompjuter, onaj koji je bio kao dvospratna zgrada, nastao tako što su pametni ljudi kopirali određene funkcije mozga. Znači, najbolji kompjuter danas samo je neka banalna, bedna verzijica onoga što može i radi naš mozak. Kad mi naučimo kako da ga reprogramiramo i restartujemo, mi funkcionišemo savršeno. Sve te suvišne misli, sve to što bagujemo, to su samo virusi u našem kompjuteru. Ništa grozno, ništa užasno, ništa strašno. Kaže, znate kako ja kad izađem na ispit, meni se znoje ruke, to je strašno. Kakav virus? Ma nije to strašno. Znoje ti se ruke, pa šta? Samo se tebi znoje ruke. Nikom drugom, samo tebi. Šta će sad zbog toga biti? Hoće se desiti nešto, ne znam ni ja kako. Neće se desiti nešto. Znoje ti se ruke, pa znoje ti se ruke. Bože moj, ajde vidimo mi i sa znojavim rukama šta mi možemo da uradimo na tom ispitu. Ono što je antivirusni program za računare, to je hipnoterapija. Tako je. Jesmo došli tu negde blizu istine. Tako je. Savršeno. Ne, to je baš to. To je baš to. To je baš to. Dobro, ja mislim da smo danas imali dve izuzetno interesantne gošće. Jedna nam je malo ovde i recitovala i pričala o ljubavi. I sada moje posljednje pitanje se vraća toj našoj osnovnoj današnjoj temi, ljubav. Koliko je važna, gde je ta naša ljubav, koliko je važna i u ovoj priči koja se odnosi na nešto što se zove hipnoterapija? Ja mislim da je to zaista jako važno, ali za razliku od drugih, ja mislim da je najvažnije naučiti da volimo sebe. Da volimo sebe onakvi kakvi jesmo, da poštujemo sebe, svoje kvalitete, svoje kapacitete, jer mislim da smo samo tada u stanju da razumemo, prihvatimo, poštujemo i volimo bilo koga drugog. A zaljubljenost, ako to sad primenimo na sebe, onda ulazimo u potpuno jednu drugačiju, da ne kažem lošu priču, biti zaljubljen u sebe, nije isto što i voliti sebe, ali čini mi se da je zaljubljenost jedna kategorija strašno iritantna, intrigantna, fenomenalna. Ja mislim da je to divno. Mnogi se trude da objasne da je to samo zbog određenih hemijskih procesa. Jeste? Ja mislim da nije. Nije? Mislim, to je sad samo moje mišljenje. Znaš, mi svi imamo potrebu za tom vrstom emocije i kad se potrefi da su okolnosti takve, da je naša situacija takva, da smo mi spremni i otvoreni za tako nešto, to tako nešto se jednostavno desi i prelepo je. I želim svakom, svaki dan, makar to bilo u sebi ili u istu osobu, po milion puta, želim svakom što više puta na dan da se zaljublje. Sjajno. Hvala puno. Dakle, mnogo mi je bilo drago ovo naše današnje druženje. Drago mi je posebno što smo završili na ovaj način. Priča o zaljubljenosti i ljubavi, to je jedna beskrajna priča. Bogu hvala da se prekrstimo. I levo mi desno. Bogu hvala da je to beskrajna priča, jer kad bi se naslutio neka vrsta kraja, ja mislim da bi to bio kraj svega. Ovako, ona je vrlo inspirativna i uvek drugačija. Tako je, to je ono što nas razlikuje od mašine i od životinje. Jović. Tako je. Hvala tebi. Naravno da smo se družili sa našom doktorkom Natašom Kunijević Mujović, tema je bila naravno i ljubav i zaljubljenost, ali boga mi i ono sve što se tiče hipnoterapije. Želim vam zaista puno uspeha u daljem radu. Hvala, također. I nadam se da će svi ovi naši gledalci, gledateljke, gde god da ste, ako ništa drugo, možete da komunicirate društvenim mrežama, uvijek ćete naići tako na neku toplu reč i na možda pravi savjet.
Ja znam da ću da se u svakom slučaju kad god osetim, kad budem osetio potrebu, a već sam par puta osetio potrebu, znati da se javim i bit ću strpljiv i znaću da koristim, ali ću da... Ti si vrlo dobar đak. Vrlo dobar đak. Ja sam jako zadovoljna načinom na koji funkcionišeš i kako kačiš stvari i proveravaš sam sa sobom da li je to tako. Da. Već sam primetila od prvog našeg susreta kako si neke reči izbacio, kako koristiš neke druge. Pa trudim se. Verovatno zato što si primetio da ti to prije. Sigurno. Sigurno, jer onda se potpuno neka drugačija hemija, ako smo opet sad i kod tako hemije. Tako je. Imaćemo prilike još da pričamo. Prijatno, hvala što ste danas bili sa nama, sutra i utorak. I sutra ću da vam pustim jednu pesmu koja se zove Utorak, a peve Grašo. Mnogo lepa pesma. A malo depresivna, neće se to voliti naša... Obožavam, mnogo volim tu pesmu. Ja pratim muziku, znate li, samo još, pratim samo da pitam, onaj deo teksta koji mi se sviđa, onaj drugi iskrat. Kolega vaš koji se bavi hipnoterapijom, ali samo kad je ženska populacija. Pa ne znam koliko vremena imamo za Čolića, ali... Možda neki takt samo, ako ima, ako nema vesti.